mala stvar da ti ja u vodu učem. Učem traume iz detinjstva koje mi je ostavio još moj paradada kad išu na Solun. Zajavi ti to. Ptičica! Čekaj, ptičica. Ajde, kreni! Ovo je sa formiranja ove prve... Ovo je prva pomorsko-diverzantska četnička jedinica. Jeste! Prva pokazna vežba. Bravo, momci! Nije ovo Crna Gora, već Srbija pored mora. Čo je to? Zdravo, braćo. Utopi ga! Našao sam Plutu. Struge mi gledaj kuka zmije, bez te. Gledaj kuka je, bez te. Daj pojedemo. Dakaš, požuri. Vidi ga ovaj, pa neće vada da ubiješ da vate. Žuri. Nećeš tako da je natoštik. A ne, živ se ne bi kupa. Ko? Ovaj. Crnogorac. Ovaj Crnogorac što snima. Kad se kupaš, kad onak, dođe tu kad je mir. Ajde. Dobro, celi se nam krovo aktivnosti. Koji valja. Ja uđemo kare mnogi, to je sve. Će slikaš jednu sliku.